Dobar dan, moje ime je Dragan Kaluđerović, gledate moj YouTube kanal, ovog puta na srpsko-hrvatskom, to je jezik koji sam ja učio. Tema mog YouTube web sajta je aerozagađenje, ekološka katastrofa, aerozagađenje u Srbiji, ali ovog puta preko leta i u Crnoj Gori. Ove crvene tačke, vidite, su lokacije požara sa američkih satelita, nasinjih, i ja sam to naučio na jednom nasinjnom programu 2016. godine. Kao što vidite, u donjem levom uglu je avgust 2021. 8. avgust. U prethodnom videu sam se obratio koordinatoru službe bezbednosti Dritanu Abazoviću vezano za situaciju generalnu u Crnoj Gori, gde se previše pažnja obraća na neke političke stvari, neke afere, a od ovoga aerozagađenja, što ću pokazati u sledećem, umire poprilično veliki broj ljudi. Ali tema ovoga videa je nešto što ja zovem srpski svet. Ajmo da vidimo. Ovo je avgust 2021. 8. avgust. Pogledajte da ima najviše vatri. Crna Gora, Istočna Bosna, Severna Albanija. 10. avgust, Crna Gora, Severna Albanija, pa pomalo i Istočna Bosna. Evo, ima jedan i u Hrvatskoj. Ovo naravno ne detektuje baš svaki požar malecki, ali ovo su uglavnom ti. Znači 11. avgust. Treba malo vremena, Wi-Fi nam je slabiji. Takav vam je sudbina digitalnih nomada. Kao što vidite, 11. avgust. Opet Crna Gora, Severna Albanija, pa eto, nema u Istočnoj Bosni ništa. Dok se ove slike sklope. 12. avgust, Crna Gora, Istočna Albanija. Boga mi izgleda se ovaj deo prema Bosni stalno ponavlja. Znači, ovo su lokacije vatri, neke recimo ovako od srednjih do većih, naravno, sa američkih satelita. Ja sam naučio to korišćenje na programu NASA 2016. 13. avgust. 14. avgust. Kako to uvek, evo pogledajte. Šta da vam kažem, ja ne moram ništa da pričam. Pogledajte pa prosudite sami. To je nešto što ja zovem srpski svet. Zašto u Severnoj Albaniji, ja ne znam, morat ću da se raspitam šta se to dešava u Severnoj Albaniji. Za Crnu Goru znam, Cetinje i tako dalje. Ono što je bitno, evo sad prebacujem na 15. avgust, ono što je bitno je da veliki broj ljudi umire od toga, a to ću vam objasniti na sledećem videu. Evo vidite ove 15. avgust, vidite dim, malo doveličam. Evo vidite. Vidite dim tu, otprilike u centru. Ajmo dalje. 16. avgust. Ovo bele su oblaci, a ovo sivo to je dim. Ajde da vidimo gde su opet požari. Evo ga opet isto. Evo ga, sad ja malo pokušavam s dva prsta da... Opet isto. Ajde da ja ovo ne ponavljam stalno. Evo sad vidite. Kako je to moguće, ne znam ljudi, za Crnu Goru mi je jasno šta se dešava. Šta se dešava na severu Albanije ne znam, ali tu se konstantno pojavljuju ovi požari. Tako da eto, ja bi se sad ipak zadržao na ono što poznajem, to je Crna Gora. Očigledno je da je u regionu najviše šumskih požara, koji su katastrofalni, dim šumskih požara katastrofalno deluje na ljudsko. Pokazati onako naučnim izvođenjem, pa na vama je da prosledite o tom srpskom svetu gde ima najviše požara. Tako da, eto, to je to. Nažalost, kvalitet vazduha je nešto što je environmental problem number one, znači problem zaštite životne sredine broj 1. I mislim, evo ga opet, 17. avgust. Zaista ne znam šta da vam kažem, ajde da uveličam još malo. To jest ne da uveličam, nego da zoom out. Evo, pogledajte.
Ja zaista mislim da nema više, evo sad malo pogledajte. Evo, zaista više nemam, pozivam ljude koji se bave bezbednošću stanovništva u Crnoj Gori da me kontaktiraju i da im omogućim da imaju bolji uvid u sve ovo što uništava zdravlje ljudi iz Crne Gore, a šta se dešava u Srbiji, eno imate moje YouTube snimke od ranije. To je to, hvala vam. Samo da vidim da li ovo radi, evo ga. Hvala vam, vidimo se u sljedećem YouTube videu gdje ću tačno pokazati u procentima koliko ljudi strada od dima šumskih požara.